ulažeš u ljubav, ulažeš, ulažeš i na kraju, šta, ko bunar bez dna. I na kraju ta ljubav više nema, a ti si davo, lago, lago. To ti kao kad uzmeš one šljive, sečeš one, skidaš tamo ono sa drveta i hoćeš praviš rakiju i onda ti napraviš to sve, a ono, gorko rakija. Znači, uložio si mnogo, a jer nisi stavio šećera, a stavio si, samo si kuvao šljivu, ranku, a nisi kupio šećera i onda ti si skuvao rakiju, ali je bila gorka rakija. To ti je to. Znači, ljubav je kad se ulaže isto i ne vrati se ljubav, to ti isto kao šljiva koja se kuva, ali bez šećera, skuva se i onda je gorko. Znači, da si ulagao možda u na primjer, šta znam, u stanove, razumeš, pa da imaš neke koristi, nego ništa, nisi ulagao u prave vrednosti i zato nisi ni dobio. I ovaj tramvaj, vidiš kako, malo napon, mu slabi, malo ono. Pa to je sve materijalno, ja sam duhovni čovjek, ja nemam veze sa naponom. Tako da, napon je, ono, evo sad je došao napon. Naj.